Tako je nekako bilo blizu, ali nažalost se nije dogodilo. Srbija je sinoć u finalu evropskog prvenstva u košarci izgubila od Slovenije. Ipak, naša želja se ispunila i tim Saša Đorđevića vraća se kući sa medaljom za ponos i radost svih nas. Šta je odlučilo finale? Da li je sad moglo nekako bolje sa oslabljenom ekipom? I da li uopšte trebalo bolje od ovoga? Ko je zaslužan za briljantnu igru Slovenije na turniru? Ovo su samo neka od pitanja za moje goste ovoga jutra. Goran Grbović, proslavljeni košarkaš i bivši reprezentativac, i Miško Ražnatović, direktor agencije Beobasket i jedan od najuspešnijih srpskih košarkaških menadžera. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde, što ste došli odmah jutro posle utakmice. Verujem da ste se baš nervirali i gledali. Niste ni spavali. Niko nije spavao. Da. E, iz Kranja nam se posredstvom Skype-a javlja Roman Horvat. On je bivši košarkaš i reprezentativac Slovenije. Romane, dobro jutro. Hvala vam što ste se uključili. Čestitke sve na osvojenom zlatu. Verujem da ste vi tek u euforiji. Nego, znate šta se svi pitaju? Otkud sada Slovenija tako dobru ekipu ima u košarci? Mi u Srbiji to objašnjavamo time što imate Srbe u timu, ali nije to sve. Dakle, šta kaže Slovenija? A dobro jutro prvo i vama u studiju i u Beograd. Šta da kažem, nismo spavali, moram reći pošteno, možda malo umorno izgledamo, ali nema veze, na kraju krajeva istorija se napravila, Slovenija je prvak. Svi smo željeli bilo koju medalju, moram reći, ali zlatna je najbolja. A šta se desilo? Pa, ovi momci nekako, niko nije računao na njih da ćemo mi osvojiti medalju. Imamo nekog fantastičnog Dragića koji svi znaju šta je u NBA-u, šta je u Europi. Imamo genija Dončića koji ipak ima samo 18 godina, odigrao je fantastično prvenstvo, bio je čak u prvoj torci evropskog prvenstva. A sve ostali, evo, da ne izbacim nekog, pošteno rečeno, svi su oni igrači koji u klubovima igraju neku ulogu, ali nisu glavne uloge. Možda mi u košarkaškom žargonu kažemo to su svi radnici, ali na kraju krajeva svi ti radnici su u tom timu dali sve što je trebalo. Znate šta, stručnjaci košarkaški, barem ovde u Srbiji, na početku prvenstva komentarisali su da Slovenija može da bude veliko iznenađenje ovog Eurobasketa. E sad, nekako jeste verovali vi u Sloveniji da je moguć takav ishod? Pa nadali smo se. Nadali ste se, dobro. Nadali smo se. Pa, znamo, svi, svaka zemlja svake godine kad počine svjetsko i rusko prvenstvo, svi se nadamo na najbolje, hvala Bogu. Da, inače, prva medalja u košarci za Sloveniju, do sada je najveći uspeh bilo četvrto mesto kada je Zdovc bio selektor. Kako vi spremate u Ljubljani doček? Šta ćete da priredite vašim momcima? Pa ja mislim da će biti, ako je moguće, cela Slovenija u 6 dana popodne u Ljubljani. I mi ćemo ići. Nažalost, nismo morali biti u Istanbulu. Ne možemo biti svi, dosta nas je bilo. Pa šta će biti? Ja mislim da tek ćemo kasnije saznat šta smo mi sve to napravili. Mislim, šta su ti momci napravili i šta to znači za Sloveniju. I za košarku, za jednu takvu malu zemlju kao što je Slovenija, ja mislim da je to samo fantazija. To je neponovljivo. To je, ja mislim da je teško upisati riječima. Da, pa sigurno ste presrećni. I mi bismo bili da smo osvojili, iako važimo za zemlju košarke. E, ali šta se sinoć desilo? Ajde ovako, kada analizirate, kažete niste spavali, malo pre ste pre uključenja u program rekli, evo, to su te utakmice posle koje kad ih gledaš ne možeš da spavaš celu noć. Zašto? Pa nema nekog pravog odgovora, mislim. Ono, ja kao biš košarkaš pa ne bi mogao da dam neki pravi odgovor, ali ovo što Roman kaže, kolektiv, dve različite košarke, ta srpska škola i slovenska se daleko razlikuju. Razlikuju se u tom prilazu, mentalitetu. Kad kažemo šta se desilo, lično mislim da smo ih malo pocenili. Znači, to je ono, sport su odavno više, nema ni pocenjivanja ni precenjivanja. Taktički na kraju kad neko da 120-130% svojih mogućnosti, to su Slovenci juče uradili. Znači, srpsku reprezentaciju ne može da dobijete ako ne igra protiv vas 12 igrača u maksimum. To se sinoć desilo.
Mi smo s Plizustima Dragića. Svima im je išlo, to je bilo nevjerovatno. Dakle, kogod je uzeo loptu u jednom momentu... Ali ljudi zaboravljaju da oni nisu izgubili jednu utakmicu, ali tako, na prvenstvu. Praktično drugo, oni su eliminisali Španiju i to izdominirali na njima. Španska reprezentacija je najkompletnija i najbolja na kraju krajeva. Ali ne pobeđuju najbolje, nego one ko najviše hoće. A u jednom momentu se činilo, dakle, na početku i pa negde pred kraj se činilo da smo se potpuno stabilizovali, da je to ta naša igra. Čak i rezultatski je, ajde, na početku smo dobro krenuli, pa onda u jednom momentu posle one velike razlike smo se vratili na nerešeno. Čak smo i poveli u jednom trenutku. Šta je, kakva je to snaga u tom momentu bila potrebna da se taj rezultat tako preokrene, a to se nije desilo? Pa prvo, mi smo uspjeli da stignemo rezultat prvo zbog umora Dragića i povrede Dončića. To je tada krenulo, neki 10 razlike, to je kraj treće četvrtine, da smo uspjeli da se približimo i da povedemo. Mislim, ja lično tog trenutka, kao bivši igrač, sam smatrao da će pasti u nekom moralu, u tempu, u ritmu ove Slovenci. Ne, oni su tog trenutka gde je Dragić bio na klupi, Dončić pod povredom, zaigrali svi 5 igrača, znači Prepelić, priključio se Jaka Blažić i tako dalje, gde nisu odustali ni jednog trenutka od one strategije koje su zadali, a to je da se 40 minuta ne predaju praktično. Da ne bilo da sad u detalje, mi nismo naši načina kako da dok smo igrali dole iznutra, da kažem sad ajde stručno nešto, dok smo igrali ispod koša, mi smo i uspevali nekada da držimo neki ritam. Međutim, čim smo izašli iz te neke ove šeme, praktično su nas pretrčavali i to je bio u stvari ono jedan od tih elemenata koji su... Jesu bili bolji? Apsolutno da. Ja čestitam, ako Roma nije na vezi Slovencima, smatram da je ovo vanredan uspeh, da je srebrna medalja veliki uspeh za srpsku reprezentaciju, s obzirom kroz kakvu godinu smo prošli u pripremnom periodu sa otkazima, povredama i tako dalje. Ali, bez obzira, srebro je srebro. Sad ostaje žalili su to komšije koje su nas pobedile sa 4 igrača koje su naše porekla, sa to više nema nikakve veze. Ali znate da kod nas ima veset. Pa kod nas, to je srpska... Pa sad prepričavamo svi odakle je Dragić. Srpska mitologija, to nema veze, srpska postava. Koji igrač je odakle i da li je mogu da bude u našoj reprezentaciji. Ali ovo što ste vi rekli, dakle, pred samo prvenstvo nisam mnogo čak ni pričala u košarci. Dakle, pričalo se više o tome ko je povređen, ko će da ide, ko neće da ide, u kakvom sastavu će naša ekipa da se nađe na evropskom prvenstvu. Kad smo vidjeli u kakvom sastavu, nekako... Čini mi se da je srpska javnost onako rekla, pa dobro, ovo će biti za nas nezanimljivo, nije ovo naš prvi tim. Međutim, malo po malo krenuli su svi da se interesuju. Ovo je dobra ekipa bila. Naravno, ja sam bio ubeđen da ćemo mi uzeti medalju, bez obzira na odsustvo tih igrača, jer ovaj tim koji je nastupio na šampionatu je jedan radnički tim i dovoljno dobar za to. Uspeh, drugo mesto je naravno uspeh, čak i u punom sastavu, tako da nemamo puno razloga da žalimo, osim što jednostavno, sinoć smo zaista imali šansu. Razlog zašto se ovo desilo je po meni prvenstveno taktički, jer mi smo želeli da ovu utakmicu igramo blizu košu, pošto smo imali neverovatnu prednost na centrima, jer naš treći centar je verovatno bolji od njihovog prvog. Slovenija je želela drugačije, želela da se igra brzo, da se igra na tempo. Dok smo igrali ispod koša, naših prvih 14 poena, ako se ne varam, su dali centri, imali smo prednost. Čim je igra krenula na drugu stranu, odnosno postala igra bekova, postala igra tempa, mi smo tu imali manje šanse. Nažalost, do nekog kraja tako se igralo i to je po meni osnovni razlog poraza, zato što je jednostavno mislim da je Slovenija nametnula tempo i igru koja njima najviše odgovarala. Ja mislim da niko nikada nije zasluženio osvojio evropsko prvenstvo od njih, imajući u vidu da su pobedili u četvrtfinalu i polufinalu dve po meni najbolje ekipe na prvenstvu, Letoniju koja je sjajna i Španiju. Tako da možemo samo da, koliko god to bilo bolno, da, pogotovo što eto, pobedila nas je mala Slovenija iz neke naše perspektive, ali zaista trebamo da im čestitamo i na neki način da budemo zadovoljni, ne toliko zbog tih igrača srpskog porekla, ali trener je nesumnjivo Srbin sa Voždovca, Igor Kokoškov, i mislim da je on
najznačajniji za ovo, značajniji čak i od Dragića, jer tu mirnoću koju ima u zadnjih... Koji je odakle? Dragić je, koliko ja znam, poreklom iz Požarevca. Kad smo već rekli za Voždovac, da kažemo i za Požarevca. Da, da, ta mirnoća koju je trener imao u zadnjih 4-5 minuta, gde nema Dončića, očigledno i Dragića, igrajući se nekim igračima koji su imali minorne uloge u ABA ligi, recimo taj neki Dimec igra za Krku koji je ispala iz ABA lige, Čančar koji igra za Megu gde nije imao neku ozbiljnu ulogu, da ti igrači iznesu ovakvoj utakmici zadnjih 4 minuta bez ikakvog stresa na licima igrača na klupi, to je zaista za svako poštovanje. I da mi nismo bili ti protivnici, mi bi svakako navijali za Sloveniju, jer svi uvek navijaju za te slabije ekipe, svi vole tu Cinderella story, da tako kažem. Jeste, jeste. Ali ono što se videlo, to ste lepo rekli, ta sreća na licima Slovenaca, tokom cele utakmice su oni bili srećni. Oni inače, posle svakog meča smo mogli da vidimo ta njihova nasmejana lica i kada daju izjave. Vrlo, vrlo jedan nespecifičan tim. Da, da, jedan jako simpatičan tim. Znate kako, oni nisu ovo očekivali. Nisu očekivali vjerojatno da pobjede Letoniju u Španiju, pogotovo ne. I to jednostavno, ta hemija i to sam upouzdanje se dizalo iz utakmicu u utakmicu. Oni su zaista uživali u svakom tom trenutku. Kao što znamo, nekih 8000 Slovenaca je bilo u dvorani i jednostavno... A suđenje? Katastrofalno. Katastrofalno. Ne bih ja tražio sad razloge poraza u tome, ali kvalitet suđenja na celom prvenstvu, a pogotovo na finalu, sada ne opterećemo gledalce tim nekim tehničkim detaljima, je bilo skandalozno. Ta tehnička Miciću... Je skandalozno i po nas i po druge, ili malo više po nas nego po druge? Mislim da je sinoć bilo malo više po nas, ali neka posljedica nekog... Neke želje da se Srbije ošteti, nego jednostavno kvalitet ljudi u sivom koji su došli na prvenstvo je veoma loš, pošto 50 najboljih nisu došli. Sinoć je finale sudio čovjek iz Brazila. 3-4 puta su sudije donosile različite odluke, jedan svira, jedan drugi, tako da... Mislim da su uticale na rezultat, ali ne bih da u tome tražim uzroke poraza od sinoća. Naše reprezentacije. Romane, jel se vi slažete sa ovim komentarom za suđenje na celom prvenstvu? Ne, dakle, i daleko od toga da bilo ko traži bilo koju vrstu opravdanja, ali se dosta priča o suđenju i ne samo ovoga jutra i sinoć, nego se priča zaista tokom celog prvenstva. Pa priča se puno. Moram reći da, kao što je bilo rečeno, najbolji suci na svijetu nisu bili na tom evropskom šampionatu. I vidjelo se, nisu bili zadovoljni. Ni mi nismo bili zadovoljni u prvom dijelu takmičenja. A trebalo se prilagoditi. To je bilo drugo suđenje. To je bilo suđenje koje nekad su dosudili svaki kontakt, nekad su pustili ragbi skoro. Ali ko se prije prilagodio, lakše je bilo. Slažem se, može se pričati u finalnoj utakmici, sudac je to napravio, sudac je ono, a na kraju krajeva nećemo ništa promijeniti. Nažalost, na vašu žalost, izgubili ste, mi smo dobili. Mada mi je i meni drago, moram reći, mi meni je drago da iz bivše, kao puno se priča, iz bivše Jugoslavije, dve ekipe su bile u finalu, da se na tom prostoru igra odlična košarka, to svi znaju, i da se opet digla. Malo je pala, sad se opet igla i to mi je drago. To mi je najbolje što se desilo. Da. Kada se uopšte priča sada o, a moramo da pričamo o tome, dakle koliko igrača nije, bez obzira na to što selektor stalno potencira to da ne treba da se, kad smo već došli na prvenstvo, to je najboljih 12 igrača, nije važno uopšte što ostali nisu mogli. Ajmo da se fokusiramo na one koji mogu. Dakle, da li će se menjati tokom narednog perioda naš tim? Ili će se, kad kažem naš tim, mislim na onu prvu postavu. Da li je ovo sad pokazatelj i toj prvoj postavi, može se i ovako? Pa, mislim da selektor Đorđević ili kogod u sljedećih 4-5 godina imaće zaista dosta problema, zato što ja zaista verujem da 12 igrača koji nisu bili na prvenstvu bi pobedili ovih 12. To je neko moje mišljenje i to je ono što je zaista za ponos svih nas, da mi imamo 24-25 igrača koji svako može bez ikakvih problema da odgovori zadacima na jednom ovako velikom takmičenju. Verovatno će doći do nekog malo podmlađivanja tima, ali ja mislim da mi imamo sjajne klince i da u sljedećih 10 godina
Zaista ne trebamo uopće da brinemo za rezultate, medalje, a verujem da sa malo sreće će se pojaviti to zlato na nekom od takmičenja, jer jednostavno mislim da je košarka u genima svih Srba. Jer jednostavno dosta je ovog srebra, jel? Da, već je pomalo dosadno. Gledali smo juče i komentare na javnom servisu, dakle zašto sve toliko nervira to srebro? Zašto to srebro ne znači igračima kad je ono toliko veliki uspeh? Znate, kad prošli ste to, taj put do finala, praktično to niko nije očekivao, niti mi, niti Slovenci, da će biti u finalu. Eto, sad susreli smo se i kad smo tu, pa ajde da uzemo i to zlato. Mislim, to je eto, srpskom DNK na kraju krajeva. Međutim, nažalost, ovo je treće srebro. Da. Ovo i trebalo je da se... Sad je bila idealna prilika, praktično posle dva zlata, svetsku olimpijada, da to poentiramo sa zlatnom medaljom. Međutim, nažalost, sve se desilo to što se desilo, a inače ovo što ste pitali za podlađivanje, da, mi ćemo morati da restavamo jednu trenutku tu liniju, zaista tih 3, 4, 5 godina. I isto mislim kao i Miško da ovi 12 koji igralo bi pobedilo ovi 12, što je dobra stvar. Koga ste izdvojili u našoj ekipi? Dakle, koji vas je igrač baš iznenadio pozitivno na celom prvenstvu? Na celom prvenstvu? Pa recimo Jović. Jović, jel da? Jović. Stavom, ja inače igrače tog tipa, igrao sam sa svim različitim recimo igračem, kao što je Saša Đorđević recimo sa brzim playmakerima, međutim, on je čovjek pokazao stav potpuni, poznavanje košarke, igrao je maksimalno čak i povređen, eto. To je to. Bogdan igrao fantastično, do ove posljednje utakmice, ali znate, kad imate šest igrača sličnih protiv sebe koji vas preuzimaju, normalno da nije mogla da maksimum. I neiskorišćenost Bobija Marjanovića, to me je u stvari onako dotaklo, jer nije jednostavno smatruo da on čovjek sa 24 lako može da da koš, i tako nije tako. Trebalo mi omogućiti više prostora, jer to je jedina prednost bila naša u odnosu na sa ostale reprezentacije, to je centarska linija. To nismo iskoristili, to je inače i uzrok porasa. Da, a išli smo na centru. A krenuli smo dobro, ono što kaže, mi smo dali 45 poena prvih sa centarske linije i to lako. Međutim, tempo koji su zaista nametnuli, ritam, to je jedan od elemenata košarkaških, ne, sportskih, nas je doveo dotle da izgubimo te konce strategije, pa ta minijatura koja je trebala da bude primenjena od strane Saše Đorđevića nije se primenila iz prostog razloga, ali smo gubili sa dosta razlike. Samo za kraj, u jednoj rečenici, gde ide uopšte svetska košarka, s obzirom da imamo jednog od najboljih igrača prvenstva, odnosno momka koji je ušao u pet najboljih, koji ima 18 godina, to je onako poprilično iznenađenje za sve laike, za vas koji se bavite košarkom, verujem da nije, ali dakle, da li ćemo ući sada u eru mladih igrača? Ne, ovo nije pravilo. Ovo je izuzetak koji potvrđuje pravilo. Dakle, on jednostavno jedan vunderkind kakvi će se pojave na svakih 10, možda do 15 godina i ne mislim da će košarka ići u tom pravcu. Očigledno je da jednostavno evropska košarka ima probleme, jer svi iole ozbiljni igrači završavaju u NBA, a onda kako će se odazivati na pozive reprezentativnih selekcija, to nije poznato. U svakom slučaju, košarku jako remeti ovaj sukob između FIBA i Evrolige i NBA-a, koji će tek da eskalira u novembru, ali to nije tema. A koji je tek tema. Da, to nije tema ove emisije. Mnogo vam hvala na gostovanju, hvala što ste došli u ovaj program. Romane, hvala vam što ste se uključili, srećno, slavite, zaslužili ste, a Boga, mi ćemo i mi da slavimo danas u Beogradu košarkaši Srbije sa srebrnom medaljom na Evropskom prvenstvu u Istanbulu. Vraćaju se i svečano će biti dočekani danas po dolasku u Beograd na aerodromu Nikola Tesla. Avion će kojim budu doleteli proći kroz onaj vodeni luk, to obično kada su te velike svečanosti se organizuje. U večernjim satima će biti priređen i doček na platou ispred starog dvora. Pričat ćemo o svemu tome odmah posle